Gospodine Stankoviću, upravo od toga da krenem što je rekao vaš kapitan. Izlazimo kao ratnici, želimo tribut. Pitanje. Kako vi to komentarišete? Pa, u svakoj utakmici idemo na tri boda. Naravno, nadamo se i sutra i u subotu da budemo na nivou toga o čemu pričamo. Iskreno, mislim da smo u nekom dobrom momentu i da bi trebalo da odigramo kvalitetnu utakmicu. Idu dani. Vi ste već ovde koliko? Više od 7-8 dana. Da. Tako, došli druga ste. Nedelja, tako, druga nedelja radimo, probamo da nešto novo da dodamo na već stvari koje su rađene i tako ide korak po korak. Malo pre sam pitao i Denis, ta atmosfera, vi kao iskusan trener, na licima igrača vidite po radu kako rade da se nešto događa? Pa mislim, to je normalno, to se događa stalno u fudbalu, taj šok kod promene trenera, taj pozitivni šok, prosto se igrači, dođe do neke reakcije kod igrača, kod promene trenera. To ne mora ništa da znači, nije dovoljno nedelju dana, nije dovoljno dve nedelje, nije dovoljno, to je prekratko vreme da bi uradili neke stvari. Sigurno. Znači, ali svakako postoji reakcija određena, što je dobro. Mi smo odigrali eto tu utakmicu u Jagodini koja je važna zbog protivnika koji nimalo nije lak, koji kvalitetan protivnik, rekao sam već, znači te tri utakmice, Jagodina, Timok i Dinamo Jug, to su recimo malo teže utakmice, ne zato što ostale nisu teške, nego zato što se baš desila ta promena i što tu sad verovatno ima nekih promena principa, nekih zahteva novih i prosto je zbog toga malo teža ta utakmica, te tri utakmice. Da li ono što želite, vaša filozofija fudbalska, da tako kažem, ono što pokušate da napravite na terenu, da li ima tu materijala za ono što vi želite? Ne glazi na razumevanje, naravno, ne glazi na razumevanje, jer ja ne tražim ništa što nije trend, ništa što nije... što je nemoguće. Što je nemoguće, tražim da se igra brzo, da se bude efikasan, da se trči puno, da se bude u duelu, najobičnije fudbalske stvari. Znači... Jer vam Jagodina i onaj bod, mada smo mogli da uzmemo sva tri, jesu vam dali, da tako kažem, jesu bili oskočna daska da već od ponedeljka presavijemo tabak i krenemo još snažnije? Pa ne može tako u fudbalu da se kaže. Dobar momentum i to je dobro, ali sad je opet... Na to mislim. Očekujemo teškog protivnika opet. Očekujemo protivnika koji na krilima dobrih rezultata diže svoje samopouzdanje, imaju kvalitete, analizirali smo ih, videli smo da imaju kvalitete, da ta ekipa zna u svakom momentu šta radi, što je verovatno neki trenerski pečat, da čak i usput dovode neka pojačanja, dosta su fizički dominantni, dosta trče, tako da nimalo lak zadatak. Radnički je oslabljen, dobio je Cavani, kako ga svi zovu, crveni karton, ne znam koliko je kažnjen i da li već kazna izračena. Mislim da se još ne zna, mislim jedna, dve, ne znam, stvarno ne znam, još uvijek ne znam. Dobro, ima zamena. Pa moramo, mi nemamo izbora, mislim da mora da idemo dalje, bez svakog se može i mora. Očekujemo da ove tribine iza vas u nedelju, u subotu konačno budu pune onako kako su bile nekada i ono što je rekao Denis, ja hoću da ponovim. Nadamo se, pa atmosfera, fudbal bez publike ne vredi ništa, znači fudbal se igra zbog publike i nadamo se da će da se pojave gledaoci u velikom broju i da imaju zašto i da dođu, da imaju šta da vide. Da li je nerealan optimizam? Ja mislim da nije, lično ono što je rekao
vaš kapiten i ono što ste vi potvrdili. Izlazimo kao ratnici i želimo bodove. Pa u svakom slučaju kad se tako izađe, optimizam je realan. Neka bude tako, evo vam ruka. Da. Samo napred. Hvala.